Ja sam predsjednica Foruma žena pri opštinskom odboru Srpske napredne stranke. Znači, mi smo ovaj dan zamislili tako da se družimo sa starima, da mladi služe vremena i posvete pažnju starima u želji, znači, da ovaj dan ulepšamo i da kažemo da mi mislimo na njih, da znamo kakve su njihove brige i da želimo, eto, na neki način da im makar kod ove simbolični gest kažemo da im želimo dobro. Pored prijatne dobrodošlice, ovde su i lekari ili prisutni koji razgovaraju sa ostalim licima. Jeste, vidimo od tih lekara koji pruža zdravstvene savete vezano za način ishrane i probleme koji prate stariju populaciju, tako da su u prilici da mogu da se konsultuju, da eventualno provere, da im izmere pritisak. Da li ste možda pre ovoga uputili apel ili preko medija ili na bilo koji drugi način da ljudi saznaju i da u što većem broju dođu ovdje? Mi smo pozvali preko sredstava javnog informisanja, znači stare ljude, da ovaj dan nađu vremena i izdvoje i da su u periodu od 10 do 13 sati programa. Možda je vreme, kako da kažem, i radova, ali činjenica je da stari još uvek teško se odlučuje da izađu iz kuće. Da su prvo, kad sam jutro svidela u mom komšiluku, videla sam baku koja mete, onda sam videla baku i deku koji u svom dvorištu već nešto rade oko 8, pola 9 je možda bilo, tako da je to znak da su oni upućeni i navikli na rad, na trpnju i voljela bih da se u što većem broju pojave ovde do jedan, da ti bude prijatno, da, eto, kažem da im poželimo dobro zdravlje i neke lepe trenutke.